I pozdrav bračitima, kako ste mi dobrodošli u moj novi video. Danas tu igramo Minecrafta, danas ćemo iz početka da počnemo sve, znači objavio sam na Instagramu story da počnem sve iz početka. Glasali ste da, ali ovaj put ćemo igrati Minecraft sa preživljavanjem. Tako da ljude, ja ne dužim s uvodom, hajmo kup. Tamo ćemo ubiti ovce odmah. Da kasnije imamo problema sa krevetom. Trebaju nam 3 vune. Ljudi, znači, nisam vas poslušao. Stavio sam opet shadere, ali ovaj put neće lagati. Jer prošli put sam snimao sa OBS-om, a ovaj put snimam sa bandcamom. Tako da, OBS shit. Samo bježat. Tam tu. Me. da izmijemo malo drveta, ljudi. Onda ćemo na brzinu napraviti neku kućicu. I da, napisali ste mi u komentaru da promijenim rezoluciju. Promijenio sam. Na 806 ste mi napisali, pa sam toliko stavio, naravno. Inače, nešto se jako ubrzo sprema, ali prejako, sa Nodixom. Znači, prejak server na Minecraftu, pravimo Nodix. Ja i jedan fanpage o Nodixu, ne znam kako se zove sad taj dečko što je napravio fanpage, ali prepoznat će se. Okej, gdje bismo mi mogli da napravimo kuću? Možda ovdje. Ovdje, taman. Znači, ljudi, ništa neću rezati iz klipova Minecrafta, jer red zanimljivije je vama sigurno da gledate ovo, čitale sve, nego eto da režim sada. Ovdje ćemo uzeti malo travi, da pokupimo ovo, da ovdje stavimo sad malo travi. Ovako ćemo. Da uzmimo jedan crafting table da napravimo. Znači, on će nam stajati tu. Ovako. Znači, da uzmemo ovo. Tu i da napravimo lopatu. Jer nam sada treba lopata za... da iskopamo ovo ovdje. Eto, tu je lopata. Brže ide pravo, brže sa lopatom. Znači, ljudi, bio sam malo na odmoru, bio sam u Crnoj Gori, tamo kod braće Crnogoraca. Pozdrav za sve iz Crne Gore. Ja vidio sam da me prate ljudi iz Crne Gore. Tako da, pozdrav za sve vas iz Crne Gore koji me pratite iz Crne Gore. Koja logika. Znači, ja ove epizode, rekao sam u prošloj epizodi već, ja Minecraft planiram da snimam više duže vrijeme, znači oko nekih 100-200 epizoda. Ako budem 200 epizoda, to će biti odlično, mada ne vjerujem. Okej, još malo pa će nam pučiti lopata. Tamo ima kamenja, tamo ćemo otići kasnije po kamenje. Okej, ovo ćemo pretvoriti u drvo. Ovo nam ne treba za sad. I možemo malo da idemo da, opet kažem sada, da isjećemo malo drva, da uzmijemo, da imamo onda baš puno da gradimo. Napravit ću neku klasika kućicu, neću baš nešto veliko još. U sljedećim epizodima će biti nešto veće, ali puno veće. Znači, moramo sva ista drva boje, sve ista boja da bude, tako da, evo ovdje imamo još drva. Morat ćemo uzeti kamenje, malo ćemo kamenje uzeti, ovo moram manje trčat. Troši mi se hrana i to baš mi se troši hrana. Okej. Inače, ljudi, kako ste mi vi, šta vi radite? Ubrzo škola počinje. Šta ćemo?
Ok, još ovo drvo da posjećemo, jel ćemo dosta nam je onda. I onda idemo u majnanje. Evo jedno, tri saplinga su pala. Ajde ih zasadim odmah. Znači tu, tu i tu. Eto. O, još tri imamo, odlično. Imat ćemo drva dosta. Jo, ja kažem, ne trebam skakati, skačem. Onaj, tečat. Zijamo se, malo se prilišću. Evo, tri. Četiri. Braha ga, slom se. Onda ovako ćemo. Ne mogu da letim, nažalost. Nemam drva. Tu ćemo tu staviti i ova drva ćemo da stavimo ovako. Odlično izgleda. Odlično. Koliko držine? 1, 2, 3, 4, 4 držine. S lopatom sam krenuo da kopam drvo. Mislim, sjećam. Tu. Opet nemamo drva. Sad ćemo staviti 3. Aj, prošli put smo 3. Ne znam što sam 4 bloka visoko stavio da bude. Ali, ajde ne ulezi. Možda i održim tu kasnije. Ova 4 bloka što sam stavio. Bijaš konju. I još jedan blok. Evo, ok, opet moramo ići po drva. Da li imamo? Ne imamo. Ok. Ovdje ćemo sada kopati drva. Ili sjeći kako god. Nisu tu. Slovo ista drva. Nisu. Okej, ovo ćemo osjeći malo. I onda idemo u... gdje bismo mogli u rudnik, gdje idemo da majnamo. Hop, vraga. Padni. Gdje sam? Eno je tamo. Joj, jesam, opet sam trču. Joj. Uništimo ovo lišće smjeta. Dobijemo sepnik. Eto te tu. Tu si. Konjo, bježa odatle. Polako se smračava. Ajde probat ćemo da zaspijemo. Evo ga, odlično. Sweet dreams. Ovo ljudi dole što mi piše, to su modove ovo, thank you for to. Ako želite da vidite koje modove koristim, napišite mi u komentare. E sad idemo u majnanje. Gdje sam ono pao? Tu nije. Jo, ja sam lud majkim, opet ići. A šta ćete ljudi, moramo trčati. Nećemo ići u majnanje, nego ćemo iskopati samo kamenja malo, da imamo. Stone Age, tu kralj. Ja mislim da je ovo dovoljno. Ja mislim da je to dovoljno kamenja. Ovo sad ćemo da vidimo. Treba nam opet drva.
Ne, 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 ne. Cobblestone. E. Opa. Sada... sekra. Eto ga. Odlično. Sad da napravimo chest, a da... ili ćemo jedan chest, ili ćemo dva, ne znam. Ma jedan nam je dovoljno za sad. E, gdje mi je na lopata, evo. Sad pravimo pod dole. Umjesto ću krevet, ja mislim, ali nema vezi. Neću izgleda, ovdje što. I evo ga, ovdje lopata. Nema vezi. Ovdje. Ovoga, ovog drveta će nam biti pod. Ovo će biti ko neki naš mali rudnik. Možda na kraju ispadne nešto od ovoga. Znači, ljudi, imam velike planove da napravim ovo u ovom preživljavanju. Znači, baš puno stvari. Imamo, znači, i kompjutere i laptop, sve znači isto kao u real life-u. Tako da, nadam da ćemo svidjeti ovo preživljavanje. E sad samo da nam je naći nekog uglja. A, možemo i drve. Drvo, drve. Bravo. Znači, pećnica, ja nisam ni čest stavio, e tu će nam biti pećnica, eto ga malo nek se peće tu, šta bismo mi sada mogli, šta ovaj konj hoće, aj bježi tamo, bježi. Eh, sad moramo ići opet po drva. Nemoj da tečiš. Linte. Samo da mi naći ova naša drva. Evo, može ovaj. Ovaj smo mi posadili se. Odlično. Eh, da li imamo još negdje u blizini? Ovo, eno imamo tamo. Imamo drvete, popit ćemo se sa drvetom. Dobro, znači gradim. Najbolje gradim u Minecraftu. Eh, evo ga ovdje imamo. Matić dole. Ja mislim da nije otišao. Okej. Okay. Jeste, otišlo jedno dole. Ne mislite. Eno, pali sapling. Sapling. Znači ovako, ovdje ćemo to. Sada je moram još da nađem ovih. Evo ih, ovdje otišlo. Super. Stvorili smo se u nekoj džungli, ljudi, znači, pa šta ću. Trebat ćemo dosta drva za kuću, a i za preživljavanje. Evo ga, taj most, ljudi, znači, najjači most. Nije mogu biti pođe. Ih, isplakli su se ovih pijet, ajde sada da jedemo. Uuu, odlično. Ovo, ovo je dobro. Evo ovako. Ovo ćemo staviti tu. Tu ćemo staviti tu, tu, tu. Ovo ćemo staviti. Znači, ovo nek nam budu vrata. Kako spravljamo vrata? Nije ovako. Tani. Ovako. E, evo i. Ovdje će nam biti vrat. Može. Tamo.
Ovako. Okay. Ovdje nećemo nigdje imati prozor. Tu će prozor biti. I onda samo stepence gore da napravimo. Mislim, ne trebaju nam stepence, ovako će nam biti. Nemamo još... da li da ostavimo ovo? Nećemo, imat ćemo prozor. Nećemo to ostaviti jer imamo prozore. Ok, eto ga. Samo da stavimo ove stvari ovdje. Ovo ćemo ponijeti. Znači, sad idemo da tražimo uglja. Možda ima ovdje uglja, pošto vidim, nije, ovo je sand. Treba će nam i sand, uzet ćemo sand zbog stakla. Koliko ja znam da se od standa, od sanda pravi staklo. Ispeće se ili nije možda, ne znam. Ne znam kako se pravi staklo. Zaboravio sam. Nisam ga davno pravio. Evo ću. Sad imamo mjesta i ovoga senda. I evo, evo ga daleko. Odlično. Malo sam potrčio, ali nema veze. Da ne izleti neka baja. Ima tamo, nema tamo isto svjetlost. Odlično. I evo ga, već smo u prvi level. U XP-u. Šta se ono čulo, ljudi? Prepalo me ono. Moram ja požuriti strane. Bježmo. Bježmo tamo, bježmo kući. Dok nas nešto nije pojelo ovdje. Ovdje ima svakakih životinja. I baja. Ovo kuća, jeste. Okej. Znači, evo ovako ćemo, jedno to, jedno to, kako spravi ono ba toč, kako spravi toč, a ja ovo stikova, zaboravio brat kako se pravi toč, može čet nam je dovoljno za sad, kasnije ćemo uzeti više, evo ovako ćemo, kako se ono pravi stako, tako, nije. Ispeće se možda. Jeste, izgleda. Izgleda da jeste. I torč. Da osvjetlimo malo, čisto radi reda. Okej. Ne možemo još spavati. E, evo ga, odlično. Ovako se znači pravi staklo. Evo ga, vidite kako je lijepo staklo, vidimo sve van sada. Znači, koliko nam treba još? 2, 4. Još 3 nam treba, znači odavde. Nije puno. 2 prozora smo već završili. E, sad možemo spavati, odlično. Ajde još jedno staklo i da završimo epizodu. E, odlično. Ne treba nam više. Ostane kul, ostane tu. E, tako. Evo me.
Znači ljudi, hvala vam puno na gledanju, mi ćemo se vidjeti u sljedećem epizodu, tada ostanite mi cool, ostanite mi pozitivni, nemojte se svađate, bijete, nemojte to raditi jer, eto, bez. I ljudi, mi ćemo se vidjeti u sljedećem epizodu, pozdrav.